Protekle nedelje vazduh je u Valjevu bio zagađen 6 dana. Najveća koncentracija štetnih PM10 suspendovanih čestica za proteklu nedelju zabeležen je u sredu i iznosio je 191,9 mikrograma po metru kubnom, 2 puta više od dozvoljene. Suspendovane čestice PM2,5 dostigle su najveću koncentraciju istog dana 168,95 mikrograma, 3 puta više od dozvoljene, navodi se u najnovijem izveštaju organizacije Lokalni odgovor. Grad Valjevo i Zavod za javno zdravlje tokom prošle nedelje nisu na dnevnom nivou objavljivali informacije o visini aerozagađenja u Valjevu, kao ni sektor za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova u Valjevu. Sve ove ustanove odgovorne su za bezbednost i zdravlje građana u Valjevu, kao i za zaštitu životne sredine. Nisu obaveštavale javnost o dnevnim koncentracijama zagađujućih materija koje sadrži vazduh u Valjevu, niti su upozoravale građane na mogući rizik za zdravlje, niti na mere zaštite i ublažavanje uticaja, navodi se u saopštenju. Predstavnici organa vlasti, iako su najavili, nisu učestvovali na online forumu Građanske skupštine koju je organizovao Institut za filozofiju i društvene nauke iz Beograda na temu aerozagađenja u Valjevu. Od ukupno 10 posmatranih medijskih organizacija protekle nedelje, 4 su svakodnevno objavljivale informacije o kvalitetu vazduha u Valjevu. U četvrtoj nedelji akcija Aeroalarm uočava se gotovo svakodnevno izveštavanje i pažnja jednog broja medija kada je reč o aerozagađenju. U saopštenju koje je organizacija Lokalni odgovor dostavila medijima, navodi se i da u našem gradu svakih 18 časova jedna osoba prerano umre zbog aerozagađenja. Neko bi zbog toga morao da snosi odgovornost, navodi se u saopštenju.